Ja osobe... Mirice! A ja ovaj... Ja žene koje mogu da, da mi budu majke ne gleda na taj način, stvarno nisam imao ovaj, devojke, tako da kada kažem da devojke koje pričaju da sam ovakav ili onaka mogu da budu zaljubljene u mene, ne mislim na osobe koje bi mogle da mi budu ovaj, majka. Tako da ne vidim zbog čega se pronašla ovaj, tu i smatram da ni ona ne bi trebala da razmišlja o muškarcu koji je mlađi od nje 20 godina ili 25. Uopšte da bi on rekao tako nešto za nju. Koliko imaš godine? Izvini. 30. 30, a 18. Anita? Dovoljno da može majka da ne bude. Evo, čula se, ovi pada u vodu sve ono što je kuma pričala da ima lepo mišljenje o Anđelu. Uopšte nema lepo mišljenje. Ja, naravno, ja kad sam njemu rekla da ona nema lepo mišljenje, on je rekao pa ona trenutno mene ne dira, ja sam znala da ona samo čeka trenutak kada će... Ne zanima što žvala, što to znači. Pa nema, ona ne voli sebe prvo da bi volila druge, tako da nema ni o kome lepo mišljenje, ali ne želim da, da je komentarišem. Ona sama svojim rečnikom dosta govori o njoj, tako da sve što kaže, mislim da, da je ona sve to, tako da sama priča o sebi. Ša, da čujemo iz D usta. Pa to može ona da rasporedi gde god, ja mogu da poslušam moje ovo, pa ona gde je najmilije, ko je najmiliji, neka rasporedi, pošto ona priča o moje porodici, tako da evo ja ću joj dati pa neka rasporedi najmilijima. Eto tako, to moje, pošto ona po porodici, a to se ne radi, to je onako malo ružu, a što se nje tiče, neka prdi u prazno kao što prdi od početka, prdeće do kraja, tako da. Milena, ajdi tebe da čujemo, dobar dan. Ne, Milane, dobar dan, nikakav komentar. To je tvoje mišljenje. Naravno, naravno, to je moje mišljenje, to je sve što sam rekla, to mislim, to je to. A šta znači to kad kažeš, mene zanima ovo za rang, a niti rang? Pa sve sam objasnila već. Nema potrebe. Jesi to mislila i od početka? Naravno. Naravno. Okej. Hvala Bogu, nisam u istom rangu sa njom. Niti ćeš biti ikada. Pa ne želim uličarski rang. Pa ja bi to malo da se ovo je definiš šta znači rang. Meni to baš zanimljivo. Mislim, ne mora evo, komentarišite. Pa ne, stvarno me zanima. Ne znam da je. Anđelo, ćeš nastaviti komunikaciju sa kumom? Ne, nema naravno, potrebe, da ali... Ovaj... S obzirom da ona može da, da kaže žvalavi i ostalo, onda imam i ja, mislim da ovo nije parafraziranje njeno čuveno koje ona govori, na koje se izvlači, niti je fraza, niti njeno parafraziranje, nego čisto uvreda, tako da smatram da ni ona ne bi trebala onda da se vređa kada neke druge osobe ovaj, uvrede nju na taj način. Ona kaže da njene uvrede su parafraziranje i da neke ovaj rečenice, reči koje dolaze od strane drugih osoba ona smatra drugačije, smatra provokacijom, uvredama i pretnjama, tako da mislim da bi to trebalo isto da zna da kada nekog uvredi da može i ona da očekuje uvredu. A ovaj šta ti je bre, žvala? Šta ti je bre, Bob? Šta ti je jagodice, Bobice? Šta hoćeš, Bobice? Tako da, sve sam rekao... Sve sam lepo rekao. Hvala Bogu. Pametan je shvatio i ovo za godini i sve, tako da sve ostalo je na njoj. Ako vas voli ka šumini. Šminkat ćemo se, ne bih vas voli. Dobro je, tiše, slušamo Šanita. Da je verbalno preslaba žena. Preslaba, koliko god to deluje nekim ljudima, ono kad ustane, kad priča, onako kad vrti priču, razumeš? A, uglavnom je priča bez poente, bez, kako kažu ovde, ne poentira nikada. Znači, pitaš jedno pitanje, recimo bilo je o kremi i ona prebaci na desetu priču, nikad ne da adekvatan odgovor na to što je pitao. Baš za kremu sam baš odgovorila, ne znam da, šta tu, nekom ne, je jasno nis, ovim priglupima, ovaj, očito nije jasno. Možda treba im se ponovi pa, dva, tri puta. Pa priglupi tebe kapiraju kao pametnu, tako da ovaj, samo priglupi mogu da te kapiraju kao normalno dobru i pametnu osobu, a ne oni koji su inteligentni. Da, da. A, ja kažem, u svakoj raspravi, ja sam uvek za raspravu, neka i za vređanje, za sve to. A te seljačke pore, porodica, tati i to, to govori... Tate, to... nakon staviš mi kurac u usta, pa sam ti tad rekao da ga staviš, kurac, tati, znači tebi niko ništa. Pa evo ti muda stavi tu, niko ti nije s kim god da mi mafijaš, to, niko god, ti nije ti pretio. Ti meni pretiš, staviš muda usta. A niko ti nije pretio. Ja sam rekao, kogod mi spomene porodicu, ja ću da uzvratim istom merom. Tako samo da, izvoli. Pa naravno da hoću. Samo izvoli. Počeo se od uloška, došao se do stavljanja kurca usta, iskompleksirao si se. Ići još brutalije, brutalije. Ma brutalan si do jaja, znaš koliko me tangiraš. Nećeš ni ovde ni nigde, jer je zabole kurac. Te fore seljačke možda prodaješ kome god, meni ne možeš da... Ne, ovo je sad smešno. Uopšte neću da komentarišem jer ima čitav tok.
kako je se dešavala što se žvalavi tiče. On je apsolutno komentarisao u trenutcima kada sam ja... I ne ume da ti odgovori na adekvatan način i onda idu uvrede. Dobro bi to da si ovo rekla. I drugo što hoću da kažem, ja sam govorila za parafraziranje vezano za psovki. Za onu neku terminologiju, a ne za uvrede. Uvrede je uvreda. Stavi tati u usta. Pa ne, nego ćeš ti da mi ga staviš u usta. Ne tebi. Ne tebi. A ne u kome. Ja ne u kome. Ajde, molim. S kim god da pretiš, uda usta. Tako da sam ti to je... pretim, pa ne, sam se dečko prozvao, sam si ispretio. Da sečeš muda, da ti ovo ono, seče muda, dobit ćeš ti preko usta, znaš kao, znaš tamo pijanja. Te fore 90. to je moglo tada. Ne kažem 2024. Kao kad si ti bio popularan. Milane, ja sam uvek popularan. Ja sam, a ti ćeš uvek biti lažna kuma, ona koja je prodala drugaricu. Naravno. A ja nikom nisam prodao, ja ću uvek biti ša. Naravno. I kad me ne bude sutra, naravno, moje pesme će da govore o meni i dalje će se slušati. Naravno, slažem. A ti ćeš biti jedna prolazna faza, jedna osoba koja je došla i prošla kroz reality i koja će uvek ostati upamćena kao neko koji je prodao najboljeg prijatelja. Šta mi napriča? Nešto ti napriča, činjenica. Slažem se. Ne znam, sa tim treba živeti. Ja, brate, kad legnem da spavam, nikog nisam izdao, nikog nisam prodao, sve što sam loše uradio, uradio sam sebi. Znaš, ja mirno spavam. I uvek. Drago mi je zbog tebe. I treba da ti budu. Naspavaj se. Na mene trebaš da se ugledaš. Anđelo. Da. Pa ja se ne bih složio sa Milanom da koristi termin parafraziranja za psovke, već za pretnje. Tako da mislim da je... Jao je, da dobit ću proliv od njih, majke. Nego je svoje pretnje opravdavala time što kaže da je to parafraziranje. Čekaj, Branđelo, jebo ću ti su mamu ili sve po spisku, to nije pretnja. Parafraziranje, to nije pretnja, onda su i tuđe psovke šta isto znači, su parafraziranje. Šta znači sve po spisku, možda mi objasniš? Ne znam, meni je to... Ne znaš. Meni je više to fraza nego da znaju za svoju bunju. Meni je više to fraza, čekaj, ša. Nego pretnje, meni je... Pritom, znam odlično da ovdje kod nas govorimo, jebem ti mater, pička ti mater, jebem ti sve po spisku. To nije pretnje. Tako da, na kraju krava. Jebat ću sve po spisku i rekla Anita, to ti nije pretnje. A ti meni pre toga jebem ti mamu. Više bih ja rekao da je fraza parafraziranje i naše neke narodne, kako da kažem, ono, doskočiti sve ostalo. Kad bi vi znali što je parafraziranje, bilo bi dobro, pogotovo ti Anita. Da ima otvorena pluća i da otvori šalter za hot dog, da će ide sekiru u glavu i ostalo. Neko bije po kući već dve sezone. Ne razumem, neko bije po kući dve sezone, a ova kaže otvorit ću ti pluća, mama, ovo, ono, tata, deda mraz. Ne zajebavaj. A neko bije po kući, leba ubija. A ne viš da se plaše, viš da pretim svima, celoj kući mafijaša. Ja, da su se svi poplašili. Ne, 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 a meni je najgore što si istripovala da se neko plaši. Mene kurčina boli za pretnje. Prete mi ceo život tamo vamo. Došla žena u reality, istripovala, prodaje. Muda ovde neka, razumeš? Reality show program. Ok, posađemo se, napušimo. A te seljačke bore, ja ću tebe ono. Ja se toga nasušao i nagledam. Razumeš? Niti si neko mudo, niti si najbitnija neka osoba. Niti, znaš, ono, došla si u reality, kao prete i otvara glave, kao ono. A ovi što su, razumeš, što se istripuju pa se učutuju, pa se šutuju. Sad ću se, gospodom, pričati samo književni srpski. Književni srpski, mene boli kurac, ja nisam ni načitan, niti bilo šta, razumeš. Ali te kako znam kad se nešto kaže, da li je direktno upućeno, nema tu indirektno i parafraziranje. Pretnja je pretnja, psovka je psovka, kako god. Pa ja o tome pričam. Ako je Mileni psovka... Onda uzmite kao psovke. Tiše, okej, tiše, Jelena. Zašto bi se ona uvredila na bilo čiju onda psovku? Ne razumem. Ako je to se uvredio na psovku, pa, čekaj, jebaću ti sve po spisku ili jebaću ti mamu, šta je to? Kako se to krsti? Pa, koja je to vrsta psovke? Evo ti si, kažeš, pametan, pa mi objasni, molim te, kako se to zove? Pa reći samo ću, pitam. Reći ću da je to ovaj, malo manje parafraziranje od toga da ćeš nekom nabiješ sekiru u glavu, sladoled usta, da ćeš da otvoriš šalter i da prodaju hot dog. Aha, ali kako se zove? To sam te pitala. Ne znam. Ne znaš kako se zove. Zove se... Okej. Milefraziranje.